A mi sad slikom idemo do Starog Savskog mosta gde se od 18 časova okupljaju građani kako bi pratili prenos protesta u Novom Sadu. Tamo je Teodora Pivljanin. Teodora, šta se trenutno dešava? Rado, ne znam koliko možete da vidite ovde iza mojih leđa, baš kao što si i ti rekla u samoj najavi. Dakle, ovde okupljeni građani i aktivisti inicijative Most ostaje zapravo prate prenos protesta u Novom Sadu koji se tamo održava zbog tragičnog događaja do koga je došlo u petak, kako su i oči i večerašnjeg okupljenja istakli sami aktivisti inicijative Most ostaje. Ovo večera se nije paralelni protest, ovde se niko okupljenim građanima neće obratiti, neće biti govornika. Ovo je na neki način vid podrške Novom Sadu i podrške zahtevima građana koji su se tamo okupili, tako da su na večerašnje okupljenje pozvani zapravo svi oni građani koji nisu uspeli da odu u Novi Sad i da budu na samom protestu. U oči večerašnjeg okupljenja takođe su iz inicijative rekli da je ovo zajednička borba, jer smo, kako oni kažu, svi pod nadstrešnicom. Inače, eto, čisto da podsjetim, združene inicijative i pokreti zapravo zahtevaju obustavu pripremnih radova na uklanjanju Starog Savskog mosta. One su zatražile obustavu netransparentne gradnje, tajnih ugovora zbog kojih je inicijativa Most ostaje ranije podnela krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal. Kako u saopštenju združenih inicijativa i pokreta zapravo stoji, o slučaju Starog Savskog mosta se zapravo ništa ne zna, posebno kada je reč o osobi koja je zadužena za nadgledanje svih radova na demontaži Starog Savskog mosta. Takođe iz inicijative Most ostaje kažu i ocenjuju da sekretarijat za saobraćaj grada Beograda zapravo izaziva zabrinutost kod samih građana svim nepreciznim izjavama o tome da je most nebezbedan za sam saobraćaj. Oni su zatražili elaborat o bezbednosti mosta za sam saobraćaj. Oni su takođe podvukli jasno da ukoliko ne budu dostavljeni dokazi o tome da most zapravo nije bezbedan za saobraćaj sa svim preciznim informacijama šta je to zapravo nebezbedno, da li kolovoz, da li signalizacija ili sama statika mosta, da će uslediti krivične prijave za izazivanje panike, za obmanu građana od strane gradskih vlasti i tabloida, kako kažu, eto, iz inicijative. Ja ću podsjetiti da i Đorđe Miketić upravo danas pozvao sekretarijat da, eto, objavi dokaze, odnosno naučnu studiju, koliko ona postoji, koja dokazuje da je Stari Savski most zaista nebezbedan za saobraćaj. Miketić je takođe rekao da ukoliko ta studija zaista postoji, da je onda potrebno da sekretarijat potpuno zatvori most za saobraćaj, samo ukoliko zaista postoji ta naučna studija. Eto, dakle, da podsetim, ovde je sasvim mirno, ovde se okupljeni građani, dakle, svi tu nalaze samo kako bi pratili prenos protesta u Novom Sadu i kako bi pružili podršku tamo okupljenim građanima.